Yeah, stream book. What the fuck, man? Jesam, malo, what the fuck, šta ja ne streamam, kukuric. E, da, i ja ćemo, ako budem igrao Fortnite, reagirat ćemo na Bake, pjesmu novu, njegovu i tako da. Nisam gledao baš njegovu pjesmu, baš kanal, da li ja streamam. Pjesmu novu, evo ga, njegovu i tako da. Ovako ljudi moji, idemo tu fla. Da ćemo pogledati njegovu pjesmu. Ja nisam baš gledao koliko ima 100.000 pregleda, znači bože. Tako da ću pogledati njegovu pjesmu. A mislim da će kidat. Gdje se nešto s ljudi umrlo? Nećemo gledat chat, tako da ću otići poslije ovog gamea po mobitel, ja nemam druge monete, tako da jeba ga. Kupit ću si tri monete pa ću gledat chat i tako sve. Prosite, tak, da. Tu ima negdje čest. Gora je čest. Da će im piše. Da će piše. Vrata pa. Mislim, otvorit će se. Fuck man. I da, ja mislim da je izašla i od klinaca pjesma, tako da ću oba dve gledati. Tako da, ko zašli te game poći pogledati, baš mi zanima. Mislim, ne znam. Hoću snimat klip, mislim da ću snimat klip, neću. To je na meni, ok. I da, hvala mom prijatelju. No, Hasanac, hvala što će mi giftat brate, hvala ti puno, ja ću ti nešto giftat nešto, znači hvala ti, hvala ti puno brat moj, brat za brata. Hvala ti puno. Hvala ti puno. Jel, tako ja njega pitam uvijek po energifta i tako da, hvala brat moj. Nisam ovo mi prvi game.
Više se zaigrao, tako da. Tako da, jeba ga. Ja ni pampa, šta je, koji kurac. Ja ni pam, koji kurac. Ja ovdje opet. Nice, man. Ne. Šta ja dropam, bok, ne, koji kurac mi. E, tu je negdje čest. Ljudi, posljed ovog gamea, ja ne znam, hoću kretimo ovdje, ja samo zagram isto. Tako, da. Mislim se zaigrao, e. Četić po mobitel, čitat ću čet što su mi pisali, da vam pozdravim u klipu, o streamu, kako je potrebno. Šta mi je, koji kurac? Gdje, ajde, mogla bi otići u shifti negdje. Onak, povise. Lagano. Šta mi se jediti, ja ne znam, stalo me moći jediti. Vamba skoči. Tu je tamo nek? Ne. Mislim sam tu tamo nek, a sam se baš uplašio. Mislim sam uplašio nego kako se zove da ga pobijem. Imat ćete pozdrave kad ja ne po mobitel. A to ću trebati 2 sata. Pa neće. Nećeš. Ne znam zašto ja nemam facecam, danas s ovom vas trebam na facecam, sutra ću imat facecam, tak da. Ljudi moji, uživajte u last streamu. Srta vam bilo. Mislim, ako hoćete, znači evo imat ćemo, mislim ja ću tijeliti sa Instagramu pa ćemo igrati duose, znači duose sa vama, tako da. Mi se mi striko došao. Imate nego kada vam opisu u videa. Imat ćete, ja ću vam... Pošta, o... Opa. Lokače neka. Abeg. Ha? Abeg, ja? Lega, lega! Andrej, Andrej! Opa, Andrej imamo... Dok dođe mi tu bokte. Pa mi što mači uvete sve. Andrej! Ne vidim ga. Si pošao Andrej? A je, sam ti zajebao Andrej. Jo, Andrej sam igrat! Ah, fuck man, ne vezam. Jo, Andrej sam igrat! Ah, fuck man. Pozdrav za Antonija Horvata, samo malo idem po mobitel. Huh?
Okay.